debilka. Pošalji je u njenu sobicu. Gospodaru. Živote moj, šta to radiš? Piše skredu. A ne, ja sam Sule. Ne, ja. Ja sam. Ne igraj se više bez mojih strpljenja, bre. Ne mogu više, bre, da se to radiš. A nemoj da mi izmisliš. Kako si... Ba, bre, kako bi si ušla, bre? Ja, meni se prekenjalo, morala sam. Ja ne mogu da verujem da mi gospodar samo nešto uradi da... Kako smije da se moju sobu? Samo je sve. Ajde se mrš. Idu u klozet kod svi normalni ljudi. Ja moram ovdje da serem, ne mogu više. Moram u tvoj krevet let. Ja sam u seremu sve krevet. Ja sam u radiču. Ja sam nikarka. O, čao. Ode, već je orkrena. A čuo sam već da ode ona krvetina iz dvorca. Da, meni si isto rekli. Da, išao do Kenja u Zagotovu. Ja ne mogu da verujem. Da, ja čekam da ide, da više ne smrdi. Pa ne Samo mogu Kenja u moju više da sobu. živim. Samo Kenja u moju sobu. Rekao sam ti da ideš, bre. Da ne kenjaš u moju sobu. Zašto si strah? Ne mogu više, ja volim, ja. Sam rekao da nema straha u mojoj sobi. Sam rekao. Samo se gubiš odavde. Kravetino jedna. Samo smrdi ovdje na tvojim kućama. Sad ću da te proteram u lovu. Ne, sad ću kire, sad ću prdnem lela. Ja rekao da si sela već sada Radi bre, pa ona priča. Celo soba smrdi na svoj smrad. Se gubi. Ček, zvoni mi mobilni. Možda ti idem, ali pričam samo gada, mogu da, samo da proces, mogu da zadnji put. I sad što